Je, hvala na pitanju. Zdrav sam, to je najbitnije. Mislim da svi dečki su zdravi. To nam je jako bitno. Da ostane tako do kraja sezone. Veselimo se, svi se nasmijeni, svi se spremni opet na rad. Da posložimo još neke stvari. Evo, da čekamo te utakmice koje će nam puno toga dati. Igramo protiv jakih protivnika i